Uvek je zadovoljstvo biti u Skoplju, ja jako volim da dođem ovde. Čak sam i planirao da se preselim iz Beograda da živim. U Debar Mali. Debar Mala mi je najdraža. I veliko je zadovoljstvo, naravno, biti opet na snimanju. Mi smo i paradu snimali u Bitola. I ovih 9 dana snimanja je bilo stvarno dobro. Nekako mi daju nadu da će film da bude dobar. Jako sam zadovoljan. Zadovoljan sa ovim divnim ljudima, glumačkom podelom, divnom scenografijom, ovo je Jelena, scenograf. To je, što vi ste rekli, politička satira, nije, odmah moram da kažem, nije. Mislim, politika je suviše prosta stvar da bi se bavili njome. Film je malo komplikovaniji. Moja sestra, koja je monahinja, ona film zove hrišćanskom komedijom. Film se bavi Božim čudima u vreme tranzicije. Reč je o tri Božja čuda u srednjevekovnom smislu, kad su se čuda događala, koja se dogode u današnje vreme, koje je tako kao vreme ranog hrišćanstva. Svi smo se posle komunizma 50 godina vratili na hrišćanstvo. Znači, posle pola veka ateizma smo se vratili na hrišćanstvo, ali još učimo da budemo hrišćani. Nekad učimo i pomoću grešaka, nekad učimo na smešan način. Tri priče u filmu su nastale po motivima tri priče Marsela Mea, koji je već zaboravljen pisac. Ja njega volim još iz tamo 80-ih godina, kada sam ga čitao. I on je čak i u Francuskoj potpuno zaboravljen. Mi smo nekada jako puno čitali, pa smo imali mnogo toga. Mislim da se i ovde niko ne seća više toga. To je knjiga koja je izdala, na primer, Svjetlo Sarajevo, 57. godine. Neka tri motiva su zapravo uzeta iz priča. Potpuno je, okolnosti su drugačije. Okolnosti su današnje vreme, ali moram da podvučem da nije u pitanju ni Srbija, ni Makedonija, već je jedna zemlja istočne Evrope u tranziciji. Nekako mi je, ja sam namerno insistirao na tome da bi priča imala jednu univerzalnost. Mislim, nemamo, iako se događa prva priča 93. druga se događa 2001. treća 2026. u bliskoj budućnosti i junaci se prepliću, znači kroz 35 godina. Znači, to je, eto, kao, ja se slažem sa svojom sestrom. Ja zapravo, pored hrišćanska komedija, ja bi nazvao i film i hrišćanska alegorija. I mislim da, naravno, bit će i duhovit, bit će i tragičar, i to ima dosta humora, i to, ali je bazično i ozbiljan film.